Pozdrav svima, ja sam Milan Kuzmanović, profesionalni učitelj pevanja. Želim da vas pozovem da pratite ovaj moj kanal jer ćete po prvi put na Balkanu imati prilike da naučite mnoge korisne stvari vezane za pevanje. Počećemo od tehničkih stvari kao što je pravilna tehnika disanja, što vas verujem sve zanima, pa ćemo nastaviti preko korisnih informacija za čuvanje glasa, naučit ćemo kako da se pravilno raspevavamo i tako dalje. Dakle, mnoge, mnoge korisne informacije vezane za pevanje ćete dobiti na ovom mom kanalu. Pored toga, ukoliko promovišete svoju muziku, bilo da ste pevač ili bilo koji drugi muzičar, imat ćete priliku da naučite kako da koristite internet, odnosno društvene mreže, Google, Facebook, YouTube i tako dalje, kako biste ili besplatno ili uz minimalna ulaganja došli do što većeg broja novih fanova i do novih slušalaca. Biće veoma zanimljivo, pozivam vas da pratite moj YouTube kanal jer počinjemo uskoro sa veoma korisnim savetima i tutorijalima. Vidimo se uskoro, pozdrav svima, ćao!